sad poznata je činjenica da ste dugo godina bili u vezi sa pevačicom Gocom Božinovskom. A da, sad me napljuvala za ovo. Za ovaj, da, da, reagovala je na ovo što ste reagovala, ispričali. Da, bila je nervozna, Laki je malo nervozna zato što je mama bolesna i onda mora da bude dežurila tamo i ja znam šta je. Međutim, ona je stalno potencirala to da sa Šijanom da ga je uvatila. Ja razumijem nju. Da. Šta je bilo? Da je sad ta situacija, da ga je sad uvatila, ja mislim da koliko ga je volela ona njega i koliko oni bili sa jako ljubomorni da on da peva, da bi ona prešla preko toga sve na uštrb njihove ljubavi. Da. Da bi sačuvala brak. Međutim, u ono vreme je bila mlada, previše ga je volela i bila toliko ponosna i gorda da nije mogla da pređe preko toga. Jednostavno rekla, evo ti sve, evo ti, ostavljam ti sve živo, ja idem. Ti uživaj, eto ti sve. Da. Sad da je pametnija, sad bi ga prešla preko toga, pustila ga da neka zadovolji svoje potrebe, samo da održi brak i djecu. Ali mladost, ludost je bi gotovo. Dobro, da, i ponosno što ste rekli. Dalo... Kakav je bio, jeste vi poznavali Zorana Šijana? Zoran Šijan u ono vrijeme je bio najveća faca. Da. Oni, najbolji građan je bio on i Petar Kapisoda. Ceca je bila zaljubena u Petra Kapisoda, a Goca je bila zaljubena u Šijana. Ceca je krila to danas od Arkana da je sviđa Kapisoda. A ova Goca nije krila, ona se odmah zaljubila i ona, ne znam da krije emoći, odmah se udala za njega. A je bio faca, stvarno je bio faca. 195, dečko lijep, pola Ličanin, pola Crnogorac. Imao genetiku dobro, samo jebi ga. Šta se dešava? Kad pare, vidi se. Svi biznismeni koji uđu malo u lovu, prvo što urede promjenu žensku. Kao mi se sad su rešili sve, uzme mlađu neke i to sve, pevačicu ili neke manekenke, ono. I to mi nije jasno. Od toliko žena na svijetu, uzme kumovu, recimo, Legija uzme kuma Šucu ženu, Drašković uzme kuma Peđe Mijatovi ženu. Kakvi su to odnosi, to mi nije jasno. Da, da. Toliko žena pa jebote, ne možeš sad ti od svog prijatelja, kuma, brata da uzme ženu. Te stvari malo mi nisu jasne.